Pozdrav ljudi! Danas ću vam pokazati jednu novu strategiju, dakle kako igrati binarne opcije, to jest na platformi Pocket Option. Kao što sam nagovestio i prethodnom short klipu koji sam bio postavio, videli ste dakle osnovu kako to funkcioniše. Sada ćemo pokušati zajedno da prođemo kroz postavljanje dakle ovih indikatora. Inače, jako je dobra strategija, a zašto pokazat ću vam upravo sada. Evo ovako, za ovu strategiju potrebno je dakle da uzmete indikator Moving Average, to vam se nalazi ovde, evo ga ovde, 2 komada, jedan podesite na 200 EMA, stavite žuto 3 puta, to je ova ovde, i to je taj golden line, ako je ispod, to je trend opadanja, ako je iznad, idu candlestick, ovi mali stikovi, znači onda je trend rasta. Jel' tako? Ovde je sad sve trend opadanja, namjestio sam na 15 sekundi i 15 sekundi tajmer za klađenje. Dobro. Drugi moving average jeste na period 12, isto EMA, ja sam stavio jedan puta zeleno. Otprilike, on pokazuje neku prosječnu vrednost, mada ne mora uvijek da bude slučaj, ali onako, meni je dobar indikator da mi pokaže, dakle, kada pređe da se onda, dakle, zaleteo i da ide ka gore. No, ovaj nije toliko ni bitan. CCI na 200 stavite, dakle, period. Zašto je to bitno? Bitno je zato što ćemo se mi uvek igrati, dakle, one valutne parove kada je ova linija, dakle, žuta ispod oversold, dakle, odnosno, da vam lakše kažem, dakle, ako je ispod ove dve ili iznad ove dve linije. Dakle, ovo grafika. Zašto? Ako je ispod, to znači da pokazuje nagli trend pada. I mi ćemo da koristimo talase pada, dakle da se sednemo na njega, nećemo ići uz vetar, nego ćemo ići niz vetar. Dakle, koristit ćemo tu neku logiku, da iskoristimo to. Naravno, to je indikator, znači on nije uvijek 100% tačan, ali 99% može da bude ukoliko pravilno procenimo situaciju. Dakle, ukoliko je on ispod ove dve žute linije, idemo, kako se zove, kladimo se na put, dakle, i ispod ove žute. I onda obavezno, pardon. Stokastik oscilator 733 je podešen. 733, ovo stvarno nije bitno. Dakle, zašto je on nam bitan? On nam je bitan kad, na primjer, ova žuta je ispod, kao i sada ovde. Kao i sada. E sad, kada ćemo mi staviti put? Stavit ćemo put kad se ovaj stokastik oscilator popenje gore, ili možda na pola, nebitno. Uglavnom je bitno da ide reverse. Dakle, da ide preokret, vidite ovo. Ovde stavljamo put i kako on pada, paf, paf. Tako se vidi ovde. Evo, ovde je okrenuo sve, ovo je ispod je žute, on je okrenuo na dole, paf. Uzeli smo jedan candlestick, taman 15 sekundi. Ništa komplikovano. Suprotno je sve kad ide trend rasta. Ajde, ja ću sad da prođem s vama, pošto da ne bi čekali ovde da se podigne na gore, pa da se sruši, nešto me kom zeza, ne znam zašto ovako sporo učitava grafik, ali nema veze, danas je njegov dan, ispoštovat ćemo ga, evo tražimo, evo ga ovako, i ovde je stokastik dole, dakle potrebno se podigne gore da bi se opkladili. Ajde, ovako ću ga staviti na favorite, pa ću se vratiti za koju sekundu samo da proverimo ostale kako stoje. Dakle, veoma interesantna strategija. Vidite, ja nisam vam dosta pokazao koliko ih ima, ali evo, na primjer, ova. Ovde je idealna prilika. Evo, stavit ćemo $1. 3. Ako promašimo, idemo dupliramo, na primjer, 2,3 ili 2,5, nebitno. Sad ćete vidjeti. Evo ovde, za sad nije krenulo kako treba. Mislio sam da je ovde support.
ali nije, ništa, idemo opet gore. Sad ćemo da vidimo, ako opet, opa, stavio sam 2, ja htio sam 2,3, nema veze, pokrio sam se, dobro. Sada će onda, ovdje je bila support zona, vidite, 1, 2, 3 puta se odbilo, 4, 5, 6, 7, dakle, ali ipak je probila ovu support zonu i nastavio dole. Dakle, i to je još jedna važna pravila, support resistant. Kucite na YouTube-u indikatore kako se oni koriste. Uglavnom, ovi cene se odbijaju. Odbijaju se od jake zone i odskaču od jake isto zone, donje i gornje. Tako da je jako bitno to pratiti. Zašto je to bitno pratiti? To sad vam ne mogu ja laički objasniti, ali morate to malo onako proučiti. Zašto je to bitno? Bitno je jako, to su važna pravila u ovoj igri. Evo i ovdje smo uzeli, vidite kako je krenuo gore dok sam ja pričao. Ništa komplikovano, sve jednostavno. Ajde, ovaj ćemo staviti ovako, da se vratimo na Kanadu, franak. Evo ga, pada dole, idemo dole. Vidite kako je oštro krenulo dole. I ovdje je isto, vidite, support zona, ali da li će probiti ili neće, vidjet ćemo, možda i neće. Dobro, nema veze, evo, sada ćemo 2,3, ićemo opet na dole, mislim da će probiti, jer strma je ova stokastik oscilator linija, a i sam trend pada, ovdje je ispod ovoga, evo dobili smo, tako je. Dakle, to je sve pokazatelj da ide na dole. Dobro, i tako tražimo, idemo dalje, tražimo, vidjet ćete, baš mi se, jedan dečko se javio preko Telegram grupe i rekao je da je testirao isto ovu strategiju i da je jako dobra, da mu se sviđa i da ima dobre rezultate. Tako da, eto, probajte, kažem vam, nemojte se zalećete, znaš, nije bitno u početku, jako je bitno da u početku ne srljate, što je i najveća stvar koja se može desiti, jeste da vas pokrene, mislite da ste počeli da dobijate, da ste ušli u šemu i onda naglo izgubite pare. Ja sam na svom početku tako isto igrao hazarderski, kao držim disciplinu i onda popustim i sve do nule. Ali to je normalno. Posle kreneš pa sabereš pa napraviš neku strategiju i tako dalje i onda počneš da otkidaš, da uzimaš lovu toga. Jednostavno, treba se samo izdvojiti iz gomile, iz proseka. Znači, to je, pobegnete od proseka i vi ste već u dobitku. Tako da, evo, ajde da vidimo stak. Dakle, nije bitno OTC ili nije OTC, uopšte nije bitno da li igrate, bitno je samo da pratite trend, to jest da je ova žuta linija CCI-a ispod ili iznad ove dve. To je najvažnije, znači, ako je iznad, onda kupujemo, ako je ispod, onda prodajemo. Evo ovdje imamo jedan trend rasta, vidite koliko raste, odavde, cap, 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 i dosta dugo je. Popela se, evo, ali nažalost, evo vidite, ovdje je iskoristila trenutak i otišla gore. Sad bi ona trebala da padne dole, da napravi ovdje neki lup, ali ajde, nećemo čekati, idemo dalje. Da vidimo kakvih još prilika ima. Dakle, ne morate da žurite, nije fora u srljanju. Fora je da pronađete dobar trenutak i što bi rekli, da zajašete talas. Kao ovi na surfovanju. Znači, čekate dobar talas. To je to. Evo, ovo je dobra prilika. Ajde vidimo ovdje. Ajde vidimo ovaj stokastik oscilator.
da će se ovde preseći i početi da raste gore. Ovde vidimo support zonu. Hopa, trebalo bi da ide gore. Samo ćemo čekati još ovde potvrdu da se ukrste ove dve i idemo gore. Ili će ovde probiti. Veliki pritisak ovde da probije. Možda ovaj put neće. Ajmo gore. Ja ću ovde staviti 2,3. Vi možete 2,5 kogod hoćete da stavite, sve jedno je. Evo ga. To je to, ljudi. Pokušajte, vežbajte. Svako dobro.